radujem se ovakvom danu, okruženju. More, sunce, muzika, lepote. A trpeza za dušu je tu ispred nas i oko nas. Ispunjava me, a posebno se divim talentovanim i spretnim osobama, umetnicama koja svoje doživljavanja pretoče u delo. Tim pravim, zdravim plodovima ne uživaju samo stvaralci, već i mi koji imamo sreću da se susretnemo sa njihovim opućenim idejama. Samo napred, jer vaš rad oplemenjuje, nadahnuje i čini ova teška vremena boljim. Vaše ostvarenje pruža radost i zadovoljstvo i zadivit će i neke buduće naraštaje. Fondacija Međugeneracijskog volonterskog centra i članovi udruženja IRKO Srbije nude vam ovo zadovoljstvo. Izložba je otvorena.